britanski Daily Mail otkrio je da je 1. marta ove 2014. rođena prva genetski modifikovana beba u Sjedinjenim američkim državama, te da se očekuje rađanje još 29 veštačkih beba u ovoj godini. Ova šokantna vest stiže iz Centra za reproduktivnu medicinu i nauku Sveti Barnabas, koji se nalazi u New Jerseyu. Roditelji će moći da biraju visinu, težinu, boju očiju, oblik nosa. Običan čovek uskoro će postati manjina, a svet posle rušenja Berlinskog zida očigledno sve je bliži nacističkom dobu za koje smo mislili da je iza nas. U prilog tome još jedna vest. Predsednica odbora Udruženja roditelja teško bolesne dece Bosne i Hercegovine, Jagoda Savić, tvrdi da je u toj bivšoj Jugoslovenskoj republici u poslednjih 10 godina umrlo 2249 beba starih do godinu dana, jer su na njima testirane Novartisove vakcine protiv hepatitisa. U ovome su učestvovali Svetska zdravstvena organizacija, UNICEF i Bill Gates. Ovo je emisija Bodlje i žaoke. Ja sam Živorad Janković, novinar. Moja sagovornica je Biljana Đorović, novinarka za koju kažu, taj izraz sam čuo nedavno prvi put, da je inforatnik. U vreme kada novinarstvo kao profesija odumire, kada je sve više dezinformisanja i spinovanja u medijima, mora da vam ova titula prija. I kako je ona nastala? Jer vi radite na drugom programu Radio Beograda. Dobar dan, gospodine Živorade. Velika mi je čast da budem gost u vašoj emisiji Bodlje i žauke, pogotovo kod vas koji ste upravo jedan inforatnik i čovek koji se nikada nije pomirio da naša profesija bude puka sluškinja moći. Da li to znači da ste me već mobilisali? Vi ste legenda inforatništva, veteran u ovoj borbi i svakako neko ko i dalje se suprotstavlja svemu onome što se čovečanstvu sprema, što se sprema našoj planeti od strane centara moći i od strane svih onih koji pristaju da učestvuju, da sudeluju u ovome što jeste realizacija novog svetskog poretka, a novi svetski poredak možda i nije najsrećniji izraz i već bi mogli početi da ga zovemo pravim imenom, a to je Četvrti Rajh. Izvanredno ste počeli ovu emisiju pogodivši pravo u centar. Dakle, inforatnici, to su oni novinari, ljudi koji stoje uspravno, pod uglom od 90 stepeni, koji ne pristaju na to da se saginju pred moćnicima, koji ne pristaju na to da služe zlu. To su ljudi koji traže i pronalaze informacije smatrajući da ljudski rod nije tek obična gomila zombiranih budala, da je dobro nemoguće uništiti i da mi koji radimo za to dobro moramo da ujedinjujemo svoje snage i moramo na ovom frontu da istrajemo jer moramo da pobedimo. Jasno je, u igri je čitav ljudski rod. Nema nikakve sumnje da planeta kakvu je znamo više nije ista. Da bi se ovo realizovalo, pokrenuta je čitava mašinerija. Ona je odavno pokrenuta. I mi smo držani u iluziji, u matriksu socijalizma, komunizma, socijalne države, igrajući se igara na jednom drugom frontu, nekako čisto ljudske sreće, postojanja, umetnosti i tako dalje. Dok se to odigravalo, ova mreža je stavljena u pogon i sada vidimo kako ona steže sve jače i jače. Da, nas su uvek proglašavali da smo opterećeni teorijom zavere. Taj izraz, možemo slobodno reći svim našim gledalcima, je odavno odbačen, bačen u kantu za đubre, kao jedan od načina onog orvelijanskog govora na koji su destimulisane snage da se protiv njega bore. To je posebno urađeno u čitavom svetu, ali sa posebnim žarom ovde u Srbiji, budući da smo mi imali sjajne teoretičare kakve je svet samo poželeti mogao. Jedan od njih je profesor dr. Smilja Avramov, koja je o svemu ovome i trilateralnoj komisiji i mreži zavere pisala još krajem
90. godina, odnosno krajem 80. godina. I to tako ubedljivo. Ali tada smo uvek sumnjali, međutim, sada je sve ogoljeno. Evo, poslednji događaj u Ukrajini, sve ono što se nama događalo, mi nismo mogli ni da pretpostavimo da smo ponovo prvi u nečemu. Treći svetski rat praktično je počeo rušenjem Berlinskog zida. Jer sve ono što je Orvel pisao 1948. sada se realizuje. Verovatno da je njemu nešto bilo od svega toga dostupno. Orvel, koji je u stvari novinar takođe bio BBC-a i njegovo pravo ime nije George Orvel, zajedno sa Huxleyem predstavljaju ljude koji su u stvari ispisali blueprint, odnosno svoju projekciju novog svetskog projekta po zadatku centara moći. Aldous Huxley je čovek čiji je brat Julian Huxley osnovao zapravo eugeničko društvo u Britaniji i bio je jedan od vodećih ljudi da bi kasnije, nakon rata, bio i našao se na čelu Ujedinjenih nacija. Mi imamo, dakle, veoma pripremljene modele, obrasce, od kojih je jedan Orvelova 1984. godina. Sećate se Winstona Smitha, koji je radio u Ministarstvu istine. Njegov zadatak je bio taj da svakodnevno menja naslove novina, arhiviranih novina i prilagođava ih tekućoj situaciji. Zar mi ne živimo danas Orvelovu 1984. u kombinovanu sa Huxleyevom, u kojoj se ljudi genetički proizvode? Postoje tri kaste ljudi koje se genetičkim inženjeringom uzgajaju. I imamo u oba slučaje ljude koji dolaze iz sveta koji je proglašen svetom divljaštva kako bi govorili imajući uvek na jeziku Šekspira i njegove stihove koji su nekim čudom, ali uvek oslikavajući u stvari svu dramu ovog sveta, bile tu, ovim junacima na usnama. Ti romani koji su tretirani kao utopijski, uključujući romani H.G. Wellsa, su zaista postali obrazac za ovo naše doba u kome živimo. Metodi, pogotovo orvelijanski jezik, i te kako se primenjuju. Tako da uvek na kraju rat postane mir, sloboda ropstvo, a istina laž. Nažalost, mi živimo u tom svetu koji je ukomponovan sa moćnim metodama manipulacije, spina i izmišljenja realnosti. Modifikovana hrana je isto tako jedno od oružja. Vi ste dosta o tome govorili. A ono što sam ja uspeo da pročitam, zaprepastilo me, verovatno za vas to nije iznenađenje, da, na primjer, modifikovana pšenica doprinosi da ljudi jednostavno menjaju svoje lične osobine. Pa muškarac dobija višak ženskih hormona, žena višak muških, što je samo jedan od elemenata modifikovane hrane. A evo, na samom početku rekao sam i ovu vest koja je 1. marta zvanično praktično saopštena da dobijamo i veštački modifikovane bebe. Genetski modifikovane bebe. Nije li divan ovaj naš vrli novi svet? Zaista, kada čitate istoriju tih moćnih elita, vi ne možete da se u stvari ne užasnete pred tom jednom idejom da se kontroliše populacija. Ovo sam namerno rekao zato što nam predstoji ta borba da li će kod nas biti dozvoljen uvoz genetski modifikovane hrane ili ne. I zato nije loše da vi malo o tome kažete još nešto, jer zaista slušao sam neke vaše emisije gde ste dosta podrobno to objasnili. Ja sam samo ovde naveo ono što sam ja uspeo da pročitam, ono što me zaista zaprepastilo i skrenulo mi pažnju.
Mi već dugo godina, ja sam član brojnih ekoloških organizacija i pokreta i kao novinar i kao član tih organizacija, mi smo pokrenuli zaista opsežnu borbu protiv genetički modifikovanih organizama i promene zakona i ustava koji nas štite od ove pošasti. Da bismo to uradili, zapravo pokrenuli smo čitav niz inicijativa. Između ostalog, ja sam napravila intervjue sa vodećim naučnicima u svetu, onim naučnicima koji su svojim radom uspeli da istraže o čemu se tu radi. Jedan od njih je profesor dr. Žil-Erik Seralini sa Univerziteta Caen u Francuskoj. To je čovek koji je bio 9 godina na čelu svih vodećih institucija Evropske unije u procenjivanju genetički modifikovanih organizama. On je 2012. godine, nakon 2-godišnjeg istraživanja, uspeo da objavi u prestižnom časopisu Food and Chemical Toxicology svoj rad, koji se zasnivao na ispitivanju Monsantovog kukuruza NK603, kombinovanog ili ne sa Roundupom, to je najpoznatiji i najprimjenjiviji herbicid na svetu, u takozvanom 2-godišnjem ispitivanju. Da li vi znate da je to prvo dugoročno ispitivanje, testiranje jednog proizvoda genetički modifikovane hrane? Prvi put. Monsanto to nije radio. Monsanto je uradio 3-mesečnu studiju na zahtev tima profesora Seralinija i bio je prinuđen na to nakon što je profesor Seralini morao da ode u apelacioni sud u Nemačkoj da zahteva da mu se daju sirovi rezultati tog istraživanja. Nakon toga je on ponovio Monsantovo istraživanje na kukuruz koji je odobren od strane EFSA. EFSA je vodeće naučno telo Evropske unije koja je dala im ulaz za jednu takvu vrstu kukuruza. Istraživanje je jako mnogo koštalo, 3,2 miliona evra. Obavljeno je u najvećoj tajnosti. Zato što Monsanto ne dozvoljava da se njegovo seme koristi u ispitivanju. I vi morate da potpišete ugovor sa Monsantom da ga nećete koristiti ni za kakva testiranja. Jedino ko ima pravo da testira, to je Monsanto. Nije li to pomalo neobično? U stvari, nije li mnogo neobično kada se tiče bezbednosti hrane? Šta je Seralinijev tim uradio? Oni su istraživali, znači tokom čitavog životnog veka pacova, uticaj ovog genetički modifikovanog semena, genetički modifikovane hrane, zajedno ili ne sa Roundupom. Istraživanje je trajalo 2 godine. Kada je ono bilo završeno, istog dana je objavljeno u prestižnom, u stvari časopisu koji zauzima 1. mesto po pitanjima bezbednosti hrane, to je Food and Chemical Toxicology, i u isto vreme je Žil-Erik Seralini održao konferenciju za medije. Pokazao je fotografije pacova koji su hranjeni genetički modifikovanim organizmima tokom čitavog njihovog životnog veka. Ti tumori, ogromni tumori koji su se videli na pacovima, te fotografije tih tumora obišle su svet. To je odjeknulo kao prava naučna termonuklearna bomba i izazvala je lavinu reakcija. Šokiran. To je bio, ja to zovem, glogov kolac u vampirsko srce Monsanta. Monsanto se nikada od toga neće oporaviti, jer je to bila prilika da čovečanstvo vidi od čega je povećan broj obolelih od kancera, na primjer u Sjedinjenim Američkim Državama, gde ta hrana ne podleže nikakvim deklaracijama, ne obeležava se na osnovu jedne formulacije koja kaže da je ta hrana ekvivalentna, substancijalno ekvivalentna prirodnoj. Dakle, sa jedne strane je dovoljno različita da ne bi bila, da bi mogla da se brendira i prodaje. Znači, oni su vlasnici patenta. Monsanto je vlasnik patenata na svoju genetički modifikovanu hranu. I vi ne smete da je proizvodite, niti da čuvate seme. Vi morate da svake godine kupujete od Monsanta. Sa druge strane, znači, ta hrana je ista, ekvivalentna da se ne bi obeležavala. Ta podvala američkom narodu je trajala sve do prošle godine. Ogroman je pokret ljudi koji se bore protiv genetički modifikovanih organizama u Americi. Bio je pokušan jedan veliki referendum u Los Angelesu, Kalifornija, i on je izveden, podržan od ovih svih
organizacija, ljudi koji su zaista imena u naučnoj zajednici, dokumentarista, novinara. Oni su pokrenuli, sakupili su jako mnogo para da bi učestvovali, da bi uopšte mogli da pokrenu jednu ovakvu operaciju. I kada su videli ovi koji u establishmentu rade za korporaciju i njene interese koji su veoma uvezani, odnosno tu postoje revolving doors, prava vrata, kružna vrata, tako da se čelni ljudi koji se nalaze u agencijama državnim za bezbednost hrane premeštaju u odgovarajuće pozicije u Monsantu i tako se kruži kako bi se obezbedilo da ovi proizvodi koji su izuzetno opasni po zdravlje ljudi budu konzumirani i da se na njima bogati, eto, ta čitava struktura establishmenta koja pritom, kako vidimo, nestaje tu. Ne, ona hoće da zagospodari genetičkim kodom planete. Svi ćemo mi biti i naš genetički kod. Myriad Genetics je već brendirala, odnosno patentirala najveći deo, preko 40% do prošle godine, sada već preko 60% ljudskog genoma. Gde smo mi tu? Da vam kažem, dokle je stigao naš zakon? Znači, šta je, kada su videli, samo ovo da vam kažem, znači kada su videli da će izgubiti na tom referendumu, establishment ulaže ogromne milione dolara, pokreće jednu monstruoznu kampanju televizijsku, na svim bilbordima, sve medijske resurse su upregli kako bi u stvari sprečili da referendum bude u korist naroda. I naravno, pošto je elektronsko glasanje, tu je bilo jako mnogo varanja i na kraju nisu uspeli ljudi koji su pokrenuli ovaj referendum, ali su dve države u Americi već izdejstvovale da se hrana obeležava. Ono što je uradio profesor Žilerih Seralini je veličanstveno. To je pravi naučnik. To je naučnik kome je etika, kome je moral osnovna kategorija, pokretač delovanja. To je čovek koji stoji uspravno. U intervju koji sam ja sa njim napravila, on je rekao: dobro je da sam u Francuskoj, da sam u bilo kojoj drugoj zemlji, ja bi odavno bio ubijen. I to je čovek koji služi na čast nauci. To je čovek koji je shvatio o čemu se radi. I to je čovek koji je apsolutno uništio čitavu ideju o bezbednosti genetički modifikovanog semena. Ja sam tada rekla, a išla sam i u Akademiju nauka, jer je establishment naš hteo da iskoristi, da preuzme unutrašnji autoritet Akademije kako bi poslužilo, kako bi dobio od nje saglasnost za genetički modifikovanu, za promenu zakona o genetički modifikovanoj hrani. I tada sam njima rekla: gospodo, i ja to stalno ponavljam, nakon istraživanja koja su dostupna, koja su vršena, nakon Arpada Puštaja, od Arpada Puštaja pa do danas, a nakon Žila Erika Seralinija, sve što vi budete uradili ulazi u domen udruženog zločinačkog poduhvata protiv zdravlja ovog naroda. Bićete saučesnici u daljem ubijanju naroda. Jer ovaj narod je sve vreme ubijan na sve moguće načine. I naravno da i te kako snose odgovornost ovi naučnici, intelektualci, elita u Srbiji, koji su zbog svog konformizma odgajani u komunizmu, nakon desetkovanja građanske klase u tom komunizmu, izrasli u divne, u najmanju ruku ćutologije, koji neće da otvore usta, pa makar nama se dešavalo ne znam ni ja šta. I sada smo mi u poziciji da se zemlja pretvara potpuno, ne više u koloniju. Ono što se sa nama dešava je jednako pogromu. Mi smo svi sada u statusu Jevreja iz 1939. godine. Nema nikakve sumnje u to da smo mi potpuno stavljeni u poziciju zamoraca za najrazličitije eksperimente, jer se ovde ti eksperimenti sprovode nakon 2000. godine i mi smo poslužili kao prostor za nastajanje takozvanog društva bez države. Sve institucije vlasti stavljene su
na službu globalnom svetskom poretku, koji ja nazivam globalistan, i one rade za njih. Mi smo tu potrošna roba i ukoliko uzmemo u obzir demografske promene koje se ovde sprovode, mi smo predviđeni za to da nestanemo. Naši mladi se sistematski iz ove zemlje odvajaju, odnosno odvode. To se radi čitavim nizom stipendija, to se radi čitavim nizom stimulacija, ovde im se zatvara svaka perspektiva, a kod nas se doseljavaju drugi narodi kojima se daju svi lični podaci kada su ovde rođeni. Nastaje prostor za jačanje islamskog fundamentalizma, odnosno za jačanje tog dela strukture stanovništva. To je politika azilantizacije. Vidjet ćemo šta će se odvijati nakon najnovije najavljene promene zakona o azilu, ali već postojeći dozvoljava da bilo ko, koga nam oni preporuče, odnosno koga nam dovedu, pređe ovu granicu i dobije sva prava, odnosno veća prava nego što imamo mi ovde. Kada to pogledate i kada to sve znate i kada gledate i znate da je do 2012. našu zemlju napustilo 600.000 mladih ljudi, da je taj trend apsolutno povećan, da se sprema jedan robovlasnički zakon o radu, da se sprema progresivno oporezivanje, vi vidite da su u stvari za nas ovde sva vrata zatvorena i da će se taj proces dalje odvijati. Istovremeno imamo pretvaranje Vinče u najveće skladište nuklearnog otpada. Imamo sada najavu u Staroj Pazovi, u stvari plan koji treba da se realizuju, protiv čega se ti ljudi bore. Hemijsko-biološko-medicinski otpad na 60 hektara i to je lično britanski ambasador zahtevao da to mora da bude tu. Pa vi vidite gde se mi nalazimo. Uz to, kad se uzme u obzir zakon o informisanju, mi se nalazimo u situaciji kada će svaki medij ukinuti biti lokalni mediji, kada će svaki medij biti deo strukture globalistana, koji ovde nama nameće, eto, takav jedan potpuno genocidalni poredak i ovaj prostor ovde koristi za skladištenje najopasnijih materija, a sa druge strane menja demografsku strukturu stanovništva. To je ono što se nama dešava. To je očigledno da se nalazimo i pod ekonomskom i pod medijskom okupacijom, ali da se zadržimo kod ekologije i nečega što je ovde za Valjevo isto tako zanimljivo, a to je da brana Stuborovni je doživela prepravku, pa je jednog trenutka od onog prvobitnog projekta se odustalo, pa je podignut nivo vode iznad kote 333. Tu je karstno područje, tako da će biti čiste vode zagađene. To je energoprojekt, tu studiju, uradio još 79. godine, kada je to preko obojene vode dokazano. Na toj koti 333 nalazi se i crkva Gračanica, a u isto vreme, pre 2-3 godine, ovde je bila jedna čitava kampanja da turistički brend Valjeva treba da bude Vampir Sava Savanović. Tako su i nastupali i na sajmu turizma u Beogradu. I naravno, ja sam tada pitao sve te umne ljude, po znacima navoda, koji su to preporučili, kako će jedan vampir da vodi turiste u manastire. Tako da oni su očigledno tu se spotakli, ali nisu prestali da ga promovišu i nekako dobijamo vampire sve više, ovo što ste rekli, u što se pretvaramo. Ali neko gura i taj deo. I taj deo, a Valjevo, vidite, jednog trenutka našlo se i na udarnim stranicama u novinama, prepucavajući se sa onima sa druge strane našeg planinskog venca, to znači iz Užičkog kraja, odakle je inače bio Sava Savanović. Jer oni su rekli on je naš, a onda smo se mi trudili da dokažemo da je on naš zato što je Milovan Glišić o njemu pisao. Ovo je veoma važna tema sad koju ste dotakli i otvara više pitanja.
a naročito je zanimljiv taj pokušaj, odnosno nešto što se već realizuje, a to je da se Srbi povežu sa vampirima. Treba imati uvek u vidu da je uništenje vlaškog naroda bilo i te kako se odvijalo pod jednom obaveštajnom operacijom, koja se sastojala u tome da se Drakula pretvori, jedan borac protiv Osmanlija, pretvori u simbol za Drakulu, dakle za vampirizam. Ta obaveštajna operacija se sada primenjuje u sklopu ovog pogroma na srpskom narodu i u sklopu ove operacije internacionalizacije imena Save Savanovića. Ja upravo spremam da se detaljno pozabavim ovim problemom, ali za sada znam da postoji već nekoliko knjiga koje su u inostranstvu napisane kako bi potkrepile ovu tezu. Stvar uopšte nije bezopasna. Ako pogledamo kako je kulturna industrija išla posle 2000. godine, mi ćemo videti da je snimljen čitav niz filmova koji su po svojoj suštini izuzetno antisrpski. Da se etnički kod našeg naroda zapravo tim filmovima menjao i prosto se ustaški element upisivao u taj kod, uključujući i ove satanističke igre novog svetskog poretka. Tako je nastao čitav niz filmova koji nas za neko čudo treba da predstave u svetu. Među tim projektima, najmonstruozniji je projekat takozvani srpski film, koji se zove Srpski i koji je, verujte mi, mnoge ljude u inostranstvu koji su ga gledali iznenadio. Meni je nekoliko ljudi pisalo, između ostalih naši gledalci se sigurno setiti Diane Johnston, žene koja je napisala knjigu o bombardovanju Jugoslavije. Ona će sada doći u Beograd povodom 15-godišnjice bombardovanja, ali i čitav niz drugih ljudi iz Francuske, Sjedinjenih Američkih Država, koji nisu mogli da shvate o čemu se ovde radi. Zašto takav film, zašto se takav film zove srpski film? Obilato finansirani od Soroša, Vatikana i Brisela, filmadžije su dobile zadatak da upravo rade na kulturnom profilisanju, odnosno na simboličkom profilisanju Srba. Međutim, ta operacija je takođe usmerena ka onome na čemu je usmerena i celokupna retorika i politika u Srbiji, naročito poslednjih godina, a to je na programiranom izvršenju samoubistva nacije. To programirano samoubistvo se vidi veoma jasno. Znate kako se zove poslednji komad Biljane Srbljanović? Mali je ovaj grob za mene. Vi kada čujete taj naziv, vi shvatate da je tu u pitanju jedna operacija koja ima i te kako svoje dubinsko dejstvo. I cilj je jasan. Mi imamo već narod koji gubi državotvornost. Mi nemamo više državotvorni narod. Mi imamo narod koji je prepariran medijima, koji je jednostavno doživeo transformaciju, i to ključnu transformaciju. Mi imamo bitnu transformaciju omladine, koja više ne zna ni šta su bili, ni šta su, ni šta bi mogli da budu. Da bi se ovo postiglo, vi imate svođenje kulture, a imamo zapravo to, rekla bih, od samog nastanka prve Jugoslavije. Jer od cele te plejade ostala nam je samo slika o nama samima preko Nušića. A kada čitate knjige, recimo evo, svim gledalcima preporučujem da pročitaju jednu knjigu Vladimira Dimitrijevića, Prećutana kulturna istorija Srba. Vi ćete tu videti koje su nam sve likove prećutali. Kakvi su, recimo, Vladimir Vujić? Kakav je to čovjek bio? Kakva je to bila misaona refleksija? Kakav je to opus? Ili, recimo, gospođu Kosaru Gavrilović, koja je objavila prošle godine knjigu Dnevnički zapisa njenog oca Milana Gavrilovića, koji je bio ministar u vladi Slobodana Jovanovića u Londonu, gde se sve vidi kao na dlanu. A Rebeka Vest je, kada je taj čovek umro, rekla, pa čovečanstvo je izgubilo jedan od svojih stožera.
To je žena koja je shvatila kakve se igre igraju nad Srbijom, pa je nakon ubistva generala Draže Mihajlovića rekla: Zapad je mrtav, gospodo. Posle ovoga što je uradio. Jeste, moralno je mrtav. Kada moral umre, umire sve. Znači, priča o Savi Savanoviću. Otkud Sava Savanović? Pogledajte Teda Gandersona, njegove nastupe, ima ih na YouTube-u, to je agent FBI-a, koji je istraživao satanističku osnovu novog svetskog poretka, koji je otkrivao zbog čega i gde nestaju deca u Americi, kakve su mreže pedofila među vodećim strukturama moći, zbog čega se sprovode rituali, jer svi su učlanjeni u neka tajna društva koja sprovode veoma jasne rituale. Čemu služe ti rituali, kako se oni sprovode, kakav je krajnji cilj. Sve to danas treba saznati. Ali priča o Savi Savanoviću je najnovija obaveštajna specijalna operacija koja se sprovodi nad našim narodom. Jer treba da doprinese našem nestanku. Jer mi jesmo predviđeni za nestanak. A sećate se Latinka Perović, a to jeste doajen antisrbizma i žena koja je izjavila dali smo Mihajla, profesora Mihajla na sud. Ona je žena koja je rekla za Mađar SO 2012. godine Srbi će nestati. Narodi se rađaju i nestaju i Srbi ne mogu da se prilagode i Srbi će nestati. Da li je Latinka Perović znala nešto što se nama upravo događa? Jer tada je počeo ovaj ovakav napad. I pogledajte, kada vi... Pa nadajmo se da se neće to ostvariti. Nadajmo se, ali pazite, ako vam establishment neprekidno... Jer imamo, evo sad kreće Južni tok, imamo ove događaje koji su se desili na Krimu, nadajmo se da je to neko, bar malo svetlo na kraju našeg tunela, dugačkog tunela. Pa eto, sve zavisi od Rusije kao i uvek. Vidimo da je ta konstanta prisutna. Nadajmo se da se ipak otvaraju, da se otvara prolaz, jer kada vi imate neprekidno delovanje zla, koje je zapravo veoma planirano, sve je ovo veoma planirano. Ako vam neko uzme pa privatizuje izvore novca, pa nema onda odbaci zlatnu podlogu i znači počinje sam da fingira kako mu god odgovara, da konstruiše krize, da ih proizvodi, da se sa njima poigrava. Znači, kao što to radi elita moći. Da, tako što će kontrolisati štampariju. A za te, znači, novce koje nema, iluziju novca, puku iluziju, kupi sve ono što je na zemlji od vrednosti, tada taj, naravno, šta mu preostaje? Pa da vas kontroliše. Ali ne samo da vas kontroliše, nego da vas modifikuje. I ono što jeste sanjani san ovih eugeničkih elita, da vam spreči reprodukciju. To je uloga i genetički modifikovane hrane, i chemtrailsa, to je uloga i nanotehnologije, to je u svim njihovim projektima zacrtano. Oni se najviše užasavaju sposobnosti ljudi da se reprodukuju, da ostavljaju potomstvo. I kako vidimo, znači samo što nas nisu proglasili zastarelim, opa, vi ste neki savremeni divljak i vi morate nestati, jer je to u službi progresa. Evo, ostala sam, znači, samo dužna. Latinka Perović je profesora Mihajla Đurića oterala u zatvor, onda kada se bilo radilo o promenama Ustava 1974. nakon čega je čovek izneo svoj stav u jednoj akademskoj diskusiji i raspravi. Kako je rekao jedan naš monah u intervju za Geopolitiku sa Kosmeta, kada su ga pitali šta će biti sa Kosmetom, a on je rekao: pa sve izgleda ovako
da će se realizovati po planovima koje ste vi zacrtali. Ali ima jedan drugi plan, Božji plan. To je plan na koji računamo i mi, inforatnici, koji ne odustajemo od vere da je borba za istinu, borba za pravdu, stajanje uspravno pod uglom od 90 stepeni, ono najviše što možemo da učinimo u ovom svetu čije nas je zlo okružilo sa svih strana. I mi verujemo da je dobro jače od zla i mi ćemo ići tim putem, a šta da kažem, oni, ovi koji ovo rade, neka samo rade svoj posao. Hvala što ste bili sagovornik u emisiji Bodlji i žaoke. Hvala puno vama. Thank you.